Danasnje skupa je protest protiv odluke sudije koji je oslobodio osumnjičenog za napad na Marka Milosavljevića, to je pokušaj ubistva. Osumnjičen je pušten se brani sa slobode. Nakon toga usledili su dodatni verbalni napadi, a generalno to nezadovoljstvo postoji godinama. Godinama ljudi imaju problem, godinama postoji napad na privatnu imovinu i verbalni i fizički napad. Veći broj ljudi je fizički napadnut. E, ovo je samo kap koja je prelila čašu da mi pokažemo javnosti da imamo veliki problem, a da sudstvo ne reaguje. To su pripadnici nacionalne manjine koji žive u našem naselju. Mi nemamo problem sa tim što su oni nacionalna manjina, ali imamo problem sa tim što se na njih ne primenjuje zakon i pravo kao što bi se primenjivalo na nas. Mi tražimo pravdu i pravo za sve građane da bude isto. Predsednik suda nas je primio, saslušao nas, saslušao naš predmet, naš problem, pokazao nam je, predmet je na njegovom stolu, pokazao nam je i pročitao nam je deo koji se odnosi na ovo puštanje ovog okrivljenog koji je priznao delo da se brani sa slobode, jer pri samim time što je on priznao delo, sud nema osnova da ga zadržava u pritvoru, određena mu je mera zabrane izlaska i kontakta sa svedocima. Sud će, predsednik je obećao da će da se potrudi da sud sudi kako treba, da presuda bude donešena u što kraćem roku i da bude, što se tiče njega, sve po zakonu urađeno što pre i što može. U svakom slučaju, mi nismo dobili nikakav nov odgovor, nikakav nov vetar u leđa, mi i dalje živimo sa istim problemom. Kako ja vidim, nama ni jedna institucija u ovoj zemlji ne može. Mi ne želimo da primenjujemo fizičke mere, mi ne želimo sa njima da živimo nas u zlu, želimo da živimo normalno, želimo da nam deca idu pešice u školu, a ne da ih vozimo, da ih sačekujemo iz škole i da ih dovozimo, odvozimo. Znači, hoćemo da živimo, bre, ljudi, normalno. Ne možemo da radimo naše njive, ne možemo, jednostavno ne možemo, taj deo polje naš postaje pust, ako je to interes svima, mi vas podržavamo onda i mi.